I pozdrav svima ljudi, danas ćemo da vozimo G klasu off-road. Pišite u komentare ocenu za ovu G klasu, ja sam je pravio, malo je prljava i eto. Bacite like i subscribe i možemo da počnemo. Tu ćemo se malo vozimo, da off-roadamo po off-road mapi i eto. Evo kao što možete. Vidite, tu sad vozimo. Samo što počeo ja se prevo. Uskoro će da izađe GTA 5 part 4. Vožnja po mapi, eto. Nadam se da će vam se i taj video svidjeti. Ja sam buđo u G klasu, pravio je i eto. Ja izbijem, pade, jo, a. Walter. Milojica. Neki video ćemo da smislimo, još ne znam, teramo kamion. Ovdje je to. Ajde, ajde, pada, pada, pada. I pao. Snimit ćemo i video koje imam sve kola. Gdje to to? Snimit ćemo i koliko ide ova G klasa na sat. I pod. Rupčaku. I to bi bilo to što se tiče ovog današnjeg videa. Vi ocijenite moju G klasu od 1 do 10. I vidimo se u nekom narednom klipu. Veliki pozdrav. I ćao.